U prethodnoj sezoni Cedevite 5 i u prethodnoj epizodi, znači 5, 4, 3, 2, 1, 0, sezonova glavne Cedevite. Aha, sezonova glavne Cedevite. Ej, čak smiri se opet. Opet, isto tako radi u nekoliko epizoda i sezona. Znači, kao što možete vidite, znači, uskoro pripremamo se za novu špicu i za novu pesmu. I danas snimamo novu sezonu Cedevita, a to je Cedevita 6. I to Cedevita 6, moćni rangeri, Power Rangers, Cedevita 6, idemo. I smislit ću i novu pesmu. Dobro, idemo. Dobro. Idemo. Dobro. Napred moćni rangeri, to će biti. Napred moćni rangeri, pa to su, a to će da budu crveni ranger, plavi ranger, žuti ranger, dobro, naranđa, limun, a limete, grejbi, kidzi, tako da nema ih danas u ovoj sezoni, tako da dinosausi. Dobro, da vidimo. Da vidimo, okej, okay, idemo. Moćni ranger, dinosausi, Cedevite, Coca-Cola i učiteljica, narator, asistent narator i vozač autobusa i tako dalje. I samo tako dalje. Napred moćni rangeri, sada počinje! Da vidimo. Čakaj, pauza. Prva epizoda. Moćni rangeri. Nedostaje mi je ta muzika. Ja ne mogu da venim da se sećam te muzike. Upravo tako, naratore. Dobro. A gde je Limeta i onaj Grape, Kids, Angel i tako dalje u našem timu? Nisu ovde. Kako? Ne znam. Dobro, okej. Okay. Ajde, samo ti brini o sebi. E, čuti. Si ti to rekao da učutim? Da. E, sad ćeš da viš. Ej, smiri se. Okej. Okej. Okay. E, dobar dan svima. Danas ćemo se upoznati sa novim superherojima. A to su moćni rangeri. Da! Ja sam Devon Daniel i dobro i crveni moćni ranger. Ja sam Ravi Shaw i plavi ranger. Ja sam Zoe Revens i žuti ranger. Da, da.
Mi smo moćni rangeri. Da, tako je. I sada možete da spasite ljude. Čekaj malo, je to opet ono serija o superherojima? Da, tako je. Ali zato da nisi već rekla da zaboravimo na superheroje. E pa jesam, promenio sam mišljenje. Tako da ću ti gledaj kako se bore. Dobro. O, dobro. Zdravo, moćni rangeri. Nikad nas nećeš zaustaviti. E, to ćemo još da vidimo. Ok, moćni rangeri, u napad! Izvolite, pokažite što možete. Ja! Wow, 3-1 ubijeni. Ne, 4. Aha, a sam jači. O, Devon! Jack! Rabbit spin strike! Zoe! Čekaj, moment, idemo, gorila, sve! Pobedio sam ih. Oh my god, vidite ove moćne ranđe, kako su tako najmoćniji od nas? Zato što su superheroji isto. Kao i mi sad smo bili u onoj sezoni 4. No, stvarno? Jeste. Ako gledaš taj YouTube, otkriće da smo mi superheroji. E, nismo, e, jesmo, nismo, nismo. Prestanite! Hvala ti, konju. Nema na čemu, kravo. Šta? Izvini, mislio sam, da, možete da prestanete, ali nema razloga da se vi slađate. Jel tako? Čuo si njih, jel tako? Da, tako je. O, stvarno, nećeš više da slađaš, a? Ej, izdanje, izdanje svi, imate li hranu za mene, a? Ajde, prestani više! Prestani! Prestani! Evo nas opet, svatanje ono naumne, naumne! A šta je to? A to je igrica. Okej, obećaš da neću se više svađati sa mnom? E, neću. Hoću reći obećava, neću više. Stvarno, obećavaš? Da, obećavam. U redu, to je moj prijatelj. Pa da, mi smo baš dobri prijatelji. A, skloni se od mene, ti džubretino jedna. Ja, ne, ma zašto sad opet vi tu? Da vas uništim. Ajde, probajte. Jack Rabbit. Strike! Ubio sam ih! Gorila! Sam! Yes! Odličan posao, Ravi! Ma ništa, Zoe. Tako uvek kad pitaš devojku koja ti se sviđa. Hej! Ups, izvini. Pa, ja ne bi rekao da sam ja na vašem mjestu. Nije tako, dinosauri.
osim tebe što vičeš. Da, čuješ li moćno, Grangera? O, stvarno. Ajde, prestani. Boga mi neću. Hoćeš sad opet da te tučem? Nemoj da teraš da jašem crvenog Grangera. Ma, samo probaj. Aha, šta ćeš onda? A, da, ne znam šta onda. Ajde, prestani da se svađa ti! Jao, čovječ, to me boli. To me boli. Nemoj više da se napao našu učiteljicu, je to jasno? Da, je to jasno. Da, naravno, gospodine Crveni Rangeru, to je pravi drug. Da, tako je. O, osjećam napad na nebu. Megazod, zove Megazoda. Kakav skok? Osjećaj skok! Upravo tako! Bravo! Glupi krevet! Sad neko na redu. Skok! Uet! O, moj kamera! Na redu je Zo, na redu je Zoe. Da li neko mene zvao? Ja! Okej, okay, idemo. Jack Rabbit Spin Strike! On je moćnija. Možda se sviđaš. Češ još? Češ još jedno to da kažeš? Češ još jedno, a? Ves, miri se! Šta se desilo? Ne znam. Znam šta se desilo. Vi šta je on retardiran sve nas uradio? Baš nije baš normalan. Stvarno? Da. Da sam na vašem mjestu, ja bi udar vašu mačinu. Ej, ne, to bi ja uradio. Jack Rabbit... Ups, izvinite, gospodo. Ništa, tako sam, evo, nas dve žute rangerke. Tako je, mi smo Power Rangers. Ja, nemoj mi više da si me udario. Ti si prvi počeo! Da nisam govorio izdanje!
onda ne bi te udario. To ti misliš. Ali pogledaj onu epizodu što se sve vreme viko izdanje. Izdanji svi. Imate vi hrane za mene, a? To sam rekao zato što sam bio gladan. O, stvarno. Da, ali nemoj više da se ljuti na mene. Aj, dobro, dobro. A, prošte. To ti kažem, buraz. Nemoj ti meni buraz. Šta mu? Muže, smije se malo. Da, oče, smije se. Stojen, aj malo, smije se. E, sad mi je dosta, idem sad nazad u planetu vojske. Ne! Zašto? Ti, već smo te spasili jednom, što sad opet ideš? A moram, imam posla. Nema, imam posla sa onim rangerima. Čekaj malo, Stojane, kako si ti mene pogodio? Čekaj malo, ti si naš mentor. Da, jesam, mi smo vas obučavali da budete rangeri. O, stvarno. Ravi, Devan! Ko su oni? Moji drugovi. Znači, moji boyfriendovi. Brate, šta je smešno? Ne znam. Aha, Stojane. Izvini, Jelena, ništa. Ajde, Devan! Ovaj, Devan, kako na ime? Devan? To sam ti pitao. Pitala. Da, tako nešto. Ajde, Devan! Ravi! Aha! To su vam tvoji rangeri. Aha, čuo sam za te moćne rangere. O, stvarno! Aha, stvarno! Stvarno. Da, gledao sam. E, ste vi oni, kako se zove, oni moćni rangeri Beast Morphers? Da, jesmo. Ili na engleskom Power Rangers Beast Morphers. A sada nas sveđuju Power Rangers Dino Fury. Ili ti moćni rangeri Dino Fury. Da, jesmo. Ha, da, ja sam obožao gledati. Ja sam veliki fan moćnih rangera. Wow, djeco, ti si stvarno fan. Jesam, obožavam moćne rangere. Ja obožavam te moćne rangere. Ja obožavam, evo ja, ma ti ne voliš, ma čuti, ja obožavam. O, stvarno, ne, nisam, dobro, ja volim, ja. Evo, svi vas volimo. Evo, super, baš mi je drago. To je to, svi smo tu za kraj. Okej, znači, Crveni Ranger je u učlanju vaš tim. To! A plavi ranger ubranju u vaš tim. To! A žuti je u vašem timu. To! Dobro, sad čao! Dobro. I danas je bio naporan dan uz vas moćnih rangera za ne. Da, bio je to na to dan, juče taj dan. Pa zaboravam sam na to, ali hvala. Hvala isto. I vidjet ćemo se nekih narednih epizoda.
E sad moramo da krenemo. Sada doviđenja, doviđenja, aaa.